Drage moje vagice, dobrodošli i meni na moj kanal. Hoće da bude taroskop za vas za sljedeću nedjelju, pa da vidimo šta tu imamo za moje drage vagice za sljedeću nedjelju, koje poruke imamo za vas. Da vidimo šta to mi imamo za moje vagice. Nadam se da nešto lijepo i nešto dobro. Nismo. O, Ten of Wands, imate uopštenu energiju. Definitivno jedan ciklus, jedan period za neke od vas jako naporan i težak će da završi, znate. Isto tako, za neke od vas imate jako puno obaveza, jako puno briga, stresa. Sve je na vama, neki teret nosite na leđima. Baš vam je naporno onako, ali znate šta je dobro? Dobro je da će ovo da se uskoro završi, pošto od Ten, znači nema dalje, nema, to je gotovo. Znači, posle toga imamo samo Ace of Wands, to znači novi početak. Tako da, isto tako, znači ako vam neko nudi neku pomoć, da vam nešto pomogne, molim vas, prihvatite, ne morate sve da sami pozavršavate, znate, za neke od vas. Isto imam poruku, ali znači ništa ja ne brinem za vas, zato što posle ovoga Ten of Wands imamo Magician, mađioničar, to ste mi vi, znači možete vi to. Znači još malo mi se samo strpite, malo, pošto znači samo što niste ovo završili, ovo nešto jako važno, ali jako i stresno i naporno za vas, znači možete vi to, evo vidite, novi početak, nešto će da se zaokruži, završi, tačku na nešto stavljate, neki period, neku situaciju što vam je bilo naporno, što vam je bilo teško, što vam je bilo baš onako, znate, tako da vidimo, ovo je odlično, znate. O, odlično, o, neko je zaljubljen, moje drage vagice, ha? Imamo ovdje King of Cups, moguće da imate posla sa vodenim znakom, Ace of Swords, novi početak, da, vidite, kraj toga lošeg perioda, kraj svega napornog, teškog, puno stresa što je bilo, kraj te situacije i novi početak, kao što sam rekla od samog početka, imamo ovdje znači dvoje ljudi između kojih je jako puno emocija, jako puno, znate, jako puno lijepih emocija, puno ljubavi, puno ljubavi imamo ovdje, kome god ovo pričam. Tako da, odlično, ovo imate stvarno odličnu energiju, da vidimo zašto imamo ovog King of Cupsa ovdje, da vidimo. I nešto će jasno, ne, ova veza, da znate isto tako, ova veza može da bude, ne mora ovo da bude samo ljubav, ovo može da bude isto tako i vezano za posao, za prijateljstvo, za neki odnos u porodici, u familiji, gdje god, znate, kogod ovo može da bude ova osoba za vas o kome ja budem pričala. Znači, ne mora da bude samo ljubavni partner, da znate. Ovo je, znači, neka osoba što vam je jako važna, jako važna za vas, za vaš život, što ju jako volite i ona voli jako vas, da znate. I isto tako imam, znači, nešto će da bude nešto što nije bilo jasno u ovom odnosu, imali ste neku situaciju, imali ste neki period možda koji je čak i duže već vremena trajao, nešto je tu bilo naporno, nešto je tu bilo što je kvarilo, da kažem, taj odnos, znate, i to će konačno, znači, da se završi, i imate ovdje taj novi početak, znači, tu jasnost, tu
taj teret možete slobodno da ostavite iza sebe, konačno, ne verujem da ste baš ovo kratko nosili, znate, šta gotovo predstavljalo za vas. Tako da, znači, imate taj novi početak, neki novi period počinje u ovoj vezi. Šta god, kogotova veza, znači bio za vas. Dobro, jasno, znači jasno, nešto je jasno, odlično, sviđa mi. Vidite opet Ace of Swords, Bože sveti. Isto ako možda vam je nešto bilo nejasno u smislu, ako ste imali neke sumnje, nešto, neke nedoumice, znate, u vezi te osobe, sve će da se razjasni, što vas je jako mučilo, jako vas je mučilo, niste znali, znači, moguće isto tako, niste znali da li možete da verujete baš nekome, znate, evo, taj razgovor dolazi, taj razgovor dolazi koji će sve da razjasni, znate. Možda niste bili isto za neke od vas, niste bili, o Bože, 5 minuta, ja još nisam ni počela da pokrivam. Znači, isto tako moguće niste bili na jasnom si za neke od vas. Šta ova osoba osjeća prema vama? Znate, da li vas voli? Da li vas voli isto kao što vi volite nju? Isto i to za neke od vas imam informaciju. Tako da, ajde da počnem da pokrijem, da vidimo ovog King of Cupsa. Šta imamo za King of Cupsa? Da, neko će da mi bude u energiji pobede. Imamo ovdje The Chariot, moguće da imate posla sa rakom, da znate. Da, baš ste imali težak, naporan period, nešto ste mi se stresirali baš u vezi toga, u vezi te veze, znate, u vezi te situacije, šta gotovo bilo za vas, baš vas je mučilo, izjedalo vas je iznutra, baš vas je mučilo, ono, ne možete da spavate, mislite stalno o tome, baš vam je bilo onako naporno. I konačno, dušice moje, konačno znači preporod, ozbiljno vam kažem, evo Chariot imate, konačno, stabilnost isto tako, vidite ovaj Chariot, da vam pokažem, ova kočija, znači vidite, ona je stabilna, onda ide jako brzo, ova je karta pobede, isto tako da znate, znači pobedu, ide jako brzo prema pobedi, napred, konačno, i stabilna je, vidite, ima i crno i belo, stabilna je ovdje, ima sve što treba da ima, znate? I to osjetim za vas. Znači, tačno idete tamo gdje treba da idete, odlično. Za King of Cupsa imamo, o Bože, 7 minuta, imamo Three of Cups, imamo Two of Wands i Knight of Pentacles. Ako je to za neke od vas neko na koga ste čekali da vam se on konačno da vam dođe, da vam se konačno javi, da vas konačno kontaktira, dolazi taj night, dolazi taj, vidite, on je jako spor, jako spor, ali dolazi, imate ovdje pomirenje. Znate, ali moram da vam kažem, on razmišlja, na koji način da vam priđem. Imam i to, znači, ako je ovo vaša situacija, vi ćete da znate da ja pričam vama. Razmišlja, znači, kako da vam priđe, kako je najbolje, na koji način, nešto je tu bilo, jel' tako, dušice moje? Ha? Da. Da vidimo ovaj Ace of Swords. I da znate, ova čitanja neće da budu za sve, znači uzmite samo ono što osjetite da je za vas, ok? A ono što nije, ono ostavite. Da vidimo Ace of Swords. Da. O, kakvo olakšanje vama dolazi. Znate kako? O, evo, možda i sa ovnom imate posla. Totalno neki novi, znači,
Da, neka stabilnost, nešto u vezi veze, možda neko nije hteo ni, možda nije hteo i nešto ozbiljnije sa vama, znate, i za ovo imam za neke od vas poruku. Ili ako ste već u vezi, neko vam je slomio srce, nešto je tu bilo, nešto je tu bilo. Neki njegovi ili njeni postupci su vas, znate, ono, baš povredili, nešto je tu bilo. I baš ste mi ono za Ace of Swords imamo Eight of Swords, Nine of Cups i Eight of Once, puno, puno komunikacije, puno poruka, puno, puno razgovora, puno komunikacije, puno razgovora, baš puno. I od ove energije što ste mi, moguće i sada, znate, u nekoj ste mi situaciji, u ovom grču, u grču ste mi, e baš ste mi u grču. Zbog nečega, zbog nečega, znači zbog neke, sada ne znate na čemu ste zbog neke situacije, ne znate kako će, šta će, na koji način će, nešto znate, nešto ne znate, nešto vam je naporno, ne znate kako, posle ovoga, kako, šta. Vi već znate o čemu ja pričam. I sada se osjećate, nema izlaza meni iz ovoga. Ja ne znam kako ću ovo, šta ću. Ne, ako čekate nekoga, ne znam kako će ovaj da mi dođe, kako će da mi se vrati, nema šanse, neka situacija koju mislite da nema izlaza, da nema rješenja za tu situaciju. Ne, to vi samo mislite, dušice moje. Opustite mi se, ok? Pošto evo, ispunjenje želja, šta god to je, ispunjenje želje. I puno, puno, doći će vam jasnost, da znate, jasnost u vezi ove situacije. I za Two of Cups, šta imamo još? Da vidimo šta imamo za Two of Cups. Da, možda ste čak nekoga blokirali. Da, ovo će da dođe iznenada, šokantno, nećete da očekujete. Mislite, ma nema šanse. E, Wheel of Fortune, možda imate i sa strelcem ovdje, ili sa škorpionom, moguće, isto tako. Totalno će da mi se, totalno, ne meni, nego vama, totalno će da vam se preokrene situacija, totalno. Znači, od ovoga što ste mi sada u Eight of Swords, mislite da ste u zamci, da nema rešenja za ovo, šta god da je, da vam je ovo previše, da vam je ovo, šta god da je, da vam je ovo preveliki napor, šta god da ovo je za vas, što ja pričam, znači, ne brinite mi ništa. Razrešit će se u sljedećoj nedjelji, vidit ćete, znači, Two of Cups. Moguće je da niste u komunikaciji sa tom osobom trenutno, znate, vrlo, vrlo moguće da ste blokirali čak, isto tako, ali ne brinite mi ništa, znači, samo mi je bitno, znate što je bitno, da iskomunicirate dobro, otvoreno, iskreno, to je bitno, znači da to uradite, jako je bitno, pošto, verujte, nije sve onako kako izgleda, što god to značilo za vas, malo ste, niste sve, nije sve znači tako, verujte da nije, nemate sve informacije, mislite da je nešto drugačije nego što je, ok, ali sve će to da se sad razreši, ne brinite ništa, ovdje nam dolazi ovaj Ace of Swords, znači Ace of Swords nam dolazi, tako da, samo mi znači budite otvoreni, otvoreni onaj full što smo ga imali, gdje nam je full otišao, kod nam je full otišao? Ne znam kud otišao. Otišao, ali bio je. Full, znači, što sam rekla, novi početak. Budite mi hrabri, samo hrabri znači, prihvatite ovo što god da je, prihvatite i iskomunicirajte. Znači, budite otvoreni za razgovor. Biće puno, puno, puno razgovora. Ok? I novi početak vas, znači, čeka kraj ove naporne neke situacije. Tako da, to je to što ja imam za moje drage vagice, za sljedeću nedjelju. Ja vam želim jednu divnu nedjelju, a bit će lepa. Bit će lepa. I to je to. Vidimo se sljedeće nedjelje. I nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Volim vas, ljubim vas. Ćao!